Dobro jutro. Dobro jutro. Srećan rad. Hvala. Jel sve počelo dobro? Hvala Bogu. Kako se ona obično pita u 7 časova i tako dalje, sve... Sve je proteklo regularno, sve je u redu. Molim? Sve je proteklo sve... kako treba. Jesu prisutni svi oni koji treba da budu prisutni? Stalni sastav, ovaj prošireni i tako dalje. Jel saradnja dobra? Odlično. Koliko je upisano birača? Ovo je biračko mesto? Broj 22. A upisano je 905 birača. 905. A reci mi koliko je do sada izašlo? Koliko je sati ovo? 9 i nešto? 9 i 3 minuta za sad je izašlo 63. Kasnije ćete sigurno do onih koji ne mogu da, da dođu, vi ćete ih posetiti, je li tako? Da. Dobro, neka vam je sa srećom. Samo kako se zovete? Dragana Dejčić. Vi ste predsednik? Predsednik. Biračkog odbora. Hvala i srećno još jedno. Hvala. A vi ste? Pomoćnik. A, evo da slikamo i pomoćnika. Pomoćniče, saradnja dobro? Super, super. Predsednica Zlatna. Birači dobri. Imate dosta članova biračkog odbora. Hvala Bogu. Dao Bog. Dao Bog. Jer imate nešto popijete, da se osvežete? Pa evo, trudimo se kafu, smo skuvali. Kao kuva kafu, muškarci ili žene? Žene. Da. Ono sve žene, vi ste tu jedan od retkih. I to... Jedan ali pravi. Da. Dobro, evo, neka je sa srećom. Hvala, živjeli.